tri, četiri, sat. Ćao, drugari! Ja ne znam šta vi radite po ovako kišnim danima, ali ja sam danas odlučila da lepim sličice u ovaj album, vidite. Imam album FIFA 365 i punu kutiju sličica. Zamislite punu kutiju, sada ću ja to da otvorim, da vidim koliko tu zapravo ima sličica. Vidite, drugari, možemo do sutra da lepimo. Da vidimo, iskreno ne znam šta nas očekuje ovde. Nikada nisam skupljala ove sličice. Kada sam bila mala, skupljala sam Winx sličice, neke Barbie, tako neki crtani junaci, nikada ove fudbalere, ali naravno za sve postoji prvi put u životu, jel da? Da vidimo šta se to nalazi u ovom lepom albumu. Vidite početnu stranu. Baš mi se sviđa. Na ovoj prvoj strani imamo sve klubove koje se nalaze u ovom albumu i dobili smo nekoliko sličica. Zapravo ovde dve. Ne znam da li će biti sramota da kažem da ja ne znam ko su ovi fudbaleri. Andres i Bargue... Nema veze, mi ćemo ih zalepiti svakako u album, da vidimo šta se to nalazi na sledećoj strani. Tu imamo Football Giants, dobro, idemo dalje, ovde su neki dresovi. Na prvoj strani nailazimo, u stvari na prvi klub na koji nailazimo je Manchester City. On je zapravo jedini klub iz Engleske ovde u ovom albumu, to me baš začudilo. Ja sam očekivala Liverpool da se našao ovde, da bih mogla nešto da kažem o njima. Naprimer da smo ih pobedili rezultatom 2-0 na Marakani. Pavko. Imamo Atletico Madrid, ovo su već španski klubovi ovde. Barcelona, Real Madrid, nema veze, znate šta mene zanima? Gde se nalazi, mene zanima gde se nalazi zvijezda. Čekajte, sigurno će joj pronaći. Evo ga, zvijezda. Vidite ovaj lepi dres. Najlepše boje. Evo ovdje imamo još neke klubove. Olimpija iz Ljubljane. Ako se sećate, oni su bili kod nas na Marakani. Imamo video koji možete pogledati. Oni će se naći negdje iznad mene ovdje. Naravno, naša zvijezda. Vidite. Tu ima... Samo da vidimo. Ja mislim 16 sličica, da. Ovdje ima 16 naših igrača. Vidite, ovdje imaju po dve sličice. Jedan portret i druga sličica u pokretu. Ja se nadam da ćemo već u prvoj kesici da izvučemo nekog zvezdinog igrača. Baš bih voljela to, da vidimo. Tarana, prva kesica. Nemojte da se ljutite ako ne znamo ove igrače koji se nalaze u ovoj kesici. I Branko Jovičić, šta sam rekla, izgleda sam srećne ruke, baš sam srećne ruke, izvukli smo Branka Jovičića u prvoj kesici, ljudi, od ovoliko kesica, pogledajte koje sam stavila ovde, izvukli smo baš Branka Jovičića, naš bakula, ja mislim da bi trebalo odmah da ga zalepim. I kaže S7B. Znači, Branko Jovičić je prvi zvezdin igrač koga sam izvukla. Pošto je ovo prva sličica koju lepim, moram da budem baš precizna. Inače, volim da budem precizna kada lepim sličice u album. Sada, nešto mi drhte ruke, imam neku tremu. Nikad me niko nije snimao dok sam lepila sličice. Čekaj. Opa, drhte mi ruke. Moramo da zalepimo njegov drugi deo. S7. Evo ga ovdje. Vidite vi to. Baš mi se sviđa što su sličice ovako iz dva dela. Prvi put vidimo ovako sličice, iskreno. Da nastavimo dalje. Branko Jovičić, hvala Bogu, jedan zvezdin igrač. Izvukli smo ga. Dobro, to je bila prva kesica. Sada se nadam, gledajte ovo. Da ću ponovo imati sreće kada budem izvukla nešto. Idemo. Drugari, ja se nadam da i vi isto lepite ove sličice u album. Opet imamo neku zlatnu. E! Vidim samo 94. godište, ali frizura mi se najviše sviđa. Dobar je. Kako se to kod nas kaže, kao fudbalerčić neki. Ljudi, baš mi se ne sviđa ova kesica. Ne. Aha. Dobro, ovi igrači ostali i nisu toliko bitni, ali moram da vam pokažem Mertens. Da li znate ko je ovo? Mislim da bi bilo lepo da njega zalepimo. On igra u Napoliju, protiv njih smo igrali.
naši rivali, 0-0 na Marakani. Ne, vidite, Napoli je jedno mjesto iza Zvezde. Mertens, 230. Biće fora ako ga zalepim na pogrešno. Ali nećete mi zamariti. Zlatna sličica. Ja sam lepe zlatne. Sve se ovdje lepi je. Dobro. Može li neko da mi objasni zašto je on zlatan? E, moramo da krenemo dalje. Da pogledamo što još ima ovdje u albumu, pa ćemo da otvaramo još neke sličice. Olimpija Ljubljana. Oni su bili naši gosti, kao što sam već rekla, na Marakani. PSV. Porto. Dobro. Spartak Moskva. Jej! Oni su naš bratski klub, vi to dobro znate, i bila bih srećna da izvučem neku njihovu sličicu. Nekog njihovog fudbalera Boca Juniors, Argentina. Pretpostavljam da sada svi znate za Boca Juniors. Zvezda. E, vidite, ova sličica, nadam se da se u njoj nalazi neki zvezdin igrač. I da sam ponovo sreća ruke. Gledaj, čim cepanje ovoga. Ja sam se ponadala, vidjela sam crveno-bele boje. Vidite, ako ništa, dres mu je lep. Sviđaju mi se ove boje, malen. Imamo Cristiano Ronaldo, verujem da ćete, da će se mališani oduševiti ovom sličicom. E, ovo mi se sviđa. Volim da vidim da žene treniraju fudbal. Sve kako žene treniraju fudbal, i ja ću sada njih da pronađem. 400. Gdje su mi žene? Ha, evo ga. E da vidimo koja je to sličica. 420, dobro. Baš me drago kada vidim da i žene igraju fudbal. Da li sam izvukla tu još nešto zanimljivo? Opet smo izvukli igrače iz Napolija. Meni se njegova frizura uopšte ne sviđa, iskreno. Pričamo o Hamšiku, vidite ga ovdje. Njegova frizura mi se uopšte ne sviđa, vidjela sam ga i uživo i mogu vam reći, nije mi to uopšte lepo. Ne sviđa mi se zato što nema ni jedan zvezdan igrač ovdje. Sve nešto žuto. Ništa. Ja moram da idem. Ti sad kao ono napet ovako dok ja kao biram kesicu. E, evo je peta kesica. Nadamo se da ću imati sreće. E, vidim neku zlatnu ponovo, ali nikakve crveno-bele boje. Dobro, Ivačić. Torres. Okej. Ovo nije... Znala sam, imala sam neki osjećaj, ali stvarno sam imala neki osjećaj. Lorenzo Ebisilio! Stvarno sam imala neki osjećaj da će u ovoj kesici biti neki zvezdin igrač. I eto, pogodila sam naš Lorenzo. Samo da vidimo. Lorenzo S8B. Da vidimo gdje je osjećaj. Evo ga. Da, jako sam srećna zato što sam izvukla njega. Evo, ponovo precizno. Naš Lorenzo. I druga. Pored Jovičića. Bože, kao da su znali vidjeti jedan pored drugog. E, drugari, ne želim da vas razočaram. U stvari, neću vas razočarati, naprotiv. Ovoga puta otvorila sam 5 kesica. I to je za ovu epizodu kraj, ali ako vam se ova epizoda svidjela i ako ovaj video dostigne 3000 lajkova, ja ću nastaviti da snimam kako lepim sličice u ovaj album. Ovoga puta izvukli smo dva zvezdina igrača i srećna sam zbog toga, iskreno. Jako sam srećna zbog toga. I naravno, rekli smo, ako vam se ovo svidi, mi ćemo snimati još dosta ovakvih emisija, ali naravno, to nije sve. U narednim emisijama mi ćemo vama podeliti neke kesice, tako da ćete i vi biti dobitnici nekih kesica, možda i album. Verujem da jedva čekate da radite
ovo što sam ja danas radila, tako da kada su ovako kišni dani napolju, znate šta ćete raditi i potrudite se da ovaj video ima 3000 lajkova da bismo mi omogućili naravne epizode, kesice i albume. Drugari, zapratite kanal Zvezda Kids i naravno, opet sam rekla, zapratite, nema veze i lajkujte ovaj video. Vidimo se! Thank you.